ljudi skupra i danas igramo FIFA Mobile posle dugo vremena. I u ovoj epizodi ja zle imamo Dybalu. Još 20 minuta je ostalo do kraja, ja sam odradio što je trebalo. I da, ajde continue. Imamo dva peka da otvorimo. Znači ćemo dobiti nekog dobrog igrača, please. Hector! To je najbolji koji može se dobije, pošto da vam pokažem ljudi. No, ne može. Evo, može. Ne može više od 80. Ne može više od 80. Ne može valjda ni 80, nisam siguran. Ali da. Ali vidite kako će nam... Gle, imamo Dybalu, meni je malo pre falilo... 8 ovih points. Ovih Legua points. Ali sad imam dovoljno. Tako da idemo da kupimo Dybalu. Jedva čekam. Sad... ovo je mi... Ja, Dybala je kupljen. Ba! Ajde, klejmuj se više. Solidan je jako. Dobijamo jednog elite playera. Je, dobili smo 100 gemova. Boli da ništa nisam ni dobio. O. A evo ga. I tera koje imam. Još 100 gemova. Dobro, dobro. Dečko, dobro. I da više nema. Nice. I da ljudi. Sad sam porigo 92 overall. Dobro je to dobro. A u event. Ljudi. Ovo jedva stignem da igram. Pošto stvarno nije više toliko zanimljiva FIFA. Vidite, ovo sam uradio malo prije. A... Vidite koliko mi fali za ovo. Ja mislim da mogu da dođem do ovdje, ali nisam sigurno. Treba je ukupno. Dajte ljudi. Da, ali baš. Treba mora se baš puno potruditi. I ja bih uzao njega. On bi... Ne, on ne bi se super slagao. Vidite ga, bolje sam ga zove ta žena. Da dobijem njega. Ja bih... Dobro. Ja bih hvala njega dobijem za golmana. Ono, 95. Ne, ponovo tu da uđem. Bog par razloga. Puno je bolji golman nego ovaj moj. Ovaj rufir imam, a što se tiče odbrane, sam mogu da stavim ono više odbranu od tih igrača. Prije ovaj je iz iste zemlje, tako da znate. Možda tu nekako italijansku ligu. Ne, neću da uradim. Neću sad, da sad niče da minjam. A mi da će on imati na ovog. Nisam još siguran, ali... Ja pokažem ovaj Team of the Week. Najgori Team of the Week ima. Kakvi igrače mogu da se dobiju? E, da ovo sam dobio. Ne. Dobro, ljubav, zbrani.
A najbolje. Ovdje ne možete treda, ovdje te pikvea. Ja bi ga rado uzela, ali ne mogu. Da više ne mogu. Neki wow, dobi. Ne mogu se više. Naprimjer sad Messi ne može da se uzme 94. Je bilo, no to je najbolje. I Hazard, ajde, Hazard. Nekako će neka, u stvari, mogu bi Hazard. Mislim da bi ga mogu da uklopim na najnijem golana. Ko mi je ono striker? No, ja se sjetim. Dobra, juu, bilo bi super. Evo tu stavim. U, ne. Ja sam ovog Verdija malo prije upgradeo. Dobre, up, nešto. Ja bih ovdje sada kao trenam. Da kao upgradeo kao hoćete. Neću imati dodan. Isto onako da... Dobra, ne bih gledam uopšte mogu upgradeo. Ali bilo je dobro da se režem tih nekih igrača. Hazarda nikad neću trenat. Senso, mislim sam njega da podignem na 90 overall, ali nemam dovoljno para, ni ničega nemam dovoljno. U stvari, da vidim koliko... U store, da. Koliko... Šta mogu da kupim za 1285 gemova? Šta da mogu da dobijem? Wow, ali ovo je dobro, najgore stvar ikad, od 12.000, da niko nemaju ti neke, nemaju dobre nagrade. E, ja mogu ovo da kupim. Kaj, ko bi to kupio? Evo, Pex, tu je jedan... To ti pek, nakon, pošto, sad nema niko dobar, vidite. A još i, ko znam da li ćete, i da dobije, i da su zagarantovane, ugo sam 95, ne bi se isplati. A još, onako. Dobro. Dobro, ništa nije. Vifa points, coins, vip. Ovo je najbolje... Ovo kavanje da se uzme, ali... I mislim da sam ja... VIP... Da, ja sam VIP 6. I tu se dobija šta... 6.000 gemova! Oj ja, to je puno gemova. Oni se dobija valjda samo on. Još malo para, ne samo on. E, ovo se baš i ne isplati. Ovo me jako zanima, 6 miliona! Pa ovo i to nije nešto puno. Alkavani, stvarno ga vredi. Mislim, ako pravite neki taj sastav, naprimjer, imate sve iz... Ovo, ovo je sveti imena. Tebe ću sigurno da uzmem. E, ovo, ajde onako je. Da, ništa nije dovoljno. Dobro. Eto, najbolje je možda ovo. Aja. Pa dobro, ne može dobiti nekog lošeg igrača. Ovo je posebno. Ovo nećete sigurno dobiti. E, najviše bi volio dobijem... Ne bih volio Cavanija.
možda Isko, a Kane. Ko bih mi se ovdje lepo? Buffona bih volao isto je. A najbolje... Gdje ima ili vola? Ali ne znam da mi niko tu ne treba. Barem za sada. Završit ću ovaj epizod. Nadam se da ste uživali. Ako ste, ostavite like. Pozdrav.